te odalamim jednom od sebe. Vidjet ćeš da jesam. Primite moje najiskrenije saučešće, gospođo. Oprostite, molim vas, ona je veoma teško podnela vest o smrti svoga supruga. Ništa zato, navikao sam ja na ovakve situacije. Smrt je moja tužna svakodnevnica. Ako mene pitate, samo moja čvrsta vera u život nakon smrti daje mi snagu da se izborim sa teskobom ovog posla.